Dakle, još jednom izložba 14. međunarodnog likovnog konkursa otvara se tačno u podne, a naša gošća u studiju Ivana Teodorović je ispred Dečije kulturnog centra Beograd. Dobar dan, Ivana. Dobar dan. Dobrodošli. Davno je to bilo 1968. godine kada je Dečiji kulturni centar pokrenuo inicijativu da se organizuje susret dece Evrope i evo stigo smo do ove 2012. program Nikad bogatiji i bolji. Upravo tako, 43. put se održava manifestacija i stvarno smo ponosni na to i mi i ove starije, naravno, generacije, zato što jedna takva manifestacija opstaje toliko godina i nije promenila prosto svoju suštinu. Dakle, uvek to volimo da ponovimo, da su deca smeštena u beogradskim porodicama kod svojih vršnjaka i da se taj princip održao sve do danas. Dakle, i ove godine nam dolaze deca iz 19 zemalja Evrope, Srbija je 20. i onda će se naravno predstaviti i na gala koncertu i svim drugim koncertima u Dečijem kulturnom centru. I svi učesnici manifestacije predstavit će se prvo na karnevalu, danas koji počinje od 17 časova, na Trgu Republike. I onaj čuveni defile i najlepša slika. Upravo tako, zato što su svi učesnici u svojim nošnjama i u svojim kostimima i zaista ima preko, kao što ste rekli, 1500 dece, što Beograđana, što gostiju, tako da svi se predstavljaju svojim najljepšim kostimima i naravno na Kalemegdanu od 18 časova se i zvanično manifestacija proglašava otvorenom. Tako je, obeležavamo i 90 godina od rođenja Duška Radovića i to moramo da kažemo, koji je sa 23. sprata ove zgrade tako neumorno budio Beograđane svojom večitom borbom za lepši i čistiji grad, a upravo njegovi stihovi će biti i tema ovogodišnje manifestacije. Tako je, ti stihovi su bili inspiracija za ovogodišnju temu, spuštajmo potoke u reke široke i razvijajmo desne i leve pritoke. Naravno da je bila ideja da se probudi prosto ekološka svest kod dece i mladih, ali s druge strane i ono što je moto Radosti Evrope od početka pa do danas, a to je da upravo razvijamo leve i desne pritoke, odnosno spajamo Evropu, spajamo istok i zapad i spajamo različite kulture i učimo se da poštujemo različite kulture i različite ljude. I različite ljude. Naravno, rekao ste i malo čas, kruna i ovogodišnje manifestacije, kao i svaki put, jeste svečani koncert, gala koncert u Sava centru u petak, 5. oktobra u 20 časova. Šta će ga obeležiti kao i do sada? Kao i do sada. Sve grupe će se predstaviti na tom svečanom koncertu svojim najuspelijim nastupima. Dakle, to su u pitanju muzičke i igračke numere. Tako će biti i ove godine. I zaista očekujemo ove godine onako spektakularan jedan koncert i u najboljem svetlu će se prikazati svi učesnici manifestacije. Studio B kao i do sada prati sve manifestacije koje se budu odvijali u okviru Radosti Evrope 43. put. Još jednom, danas u 17 časova, nadam se da ćete doći. Vidimo se svi na defileu i karnevalu, toj divnoj povorci, divnoj slici koja će obeležiti i početak, a onda svečano otvaranje u 18 časova na Kalemegdanu. Tako je. Na Partizanovim stadionima, to je stadionu Partizanu. Hvala mnogo, Ivana. Hvala vama. Biće mnogo razloga da se vidimo i ove nedelje. Tako je, na početku smo i obeležavanja Dečije nedelje. Ivana Teodorović je ispred Dečijeg kulturnog centra Beograd bila je naša gošća. Uključujemo se u radio podešavanje. Peđa nas čeka. Radio podešavanje.